Ja sam gospođica Guska. Ćao, devojke. Wednesday, vidi, Guska. Pa šta? Nasmeši se. Tako je bolje. Nacrtajte me. Vreme je krenulo. Super, možemo početi. Prvo ću uzeti crnu boju i napraviti konturu. A sad ću obojiti nos, nogice, telo i krila. To je to, divno. Baš je slatko. Obična guska je dosadna. Bolje nacrtati neko čudovište. Da, tako je. Cool. Ups, vreme je isteklo. Završila sam, pogledajte. Odličan crtež, svaka čast. A sad pogledajte moj. Kakav užas. Ne, to ne valja. Enid pobeđuje. Dođi ovamo, dušo. Bravo, drži Enid. Pa dobro. Volim te, mali moj. Opa, kakva torta. Ups, ovo je inače za vas, devojke. Ko bolje nacrta, dobit će. Super. Da, možete početi. Odlično. Treba će nam crno testo za konturu. A sada prelive od jagode i maline. Pa ne. Čokolada je bolja. Vreme je isteklo. Kako već? U redu. Hajde da stavimo palačinke na jedan tanjir. Okej, dogovoreno. Dobili smo tortu. Bravo, devojke. Obe ste pobedili. Čestitam, Wednesday. Torta je vaša, izvolite. Hvala puno. Izgleda ekstra. Dođi ovamo, mali moj. A ja imam srce i jednoroga. Njam, njam. Ekstra. Papir, kamen, makaze. Pobedila sam. I opet. Jao, šta je to? Wow! Da, to je leteći Pikachu. Ovo je vaša nova nagrada. Dobit ćete ga ako ga dobro nacrtate. Nemoj ni misliti. Ja ću ga dobiti, vidjet ćeš. Moram pobediti. Šta kažeš, stvar? Kod Enid je bolje? Pa ne može tako. Moram nešto smisliti. O ne, šta sam uradila? Devojke, završavajte. O ne, nemam više vremena. Pogledajte mog Pikachu, kako vam se čini? O, bravo, Enid. Wednesday, pokaži sad ti. Da li to sigurno želite? Dobro, gledajte. Joj, kakva noćna mora. Pobedila je Enid. O da, od uvek sam htjela Pikachu. Sad je tvoj, čestitam, dušo. Hvala. Hajde da letimo, druže. Samo ne ovdje. Eto ti. Sama si kriva. Devojke, gledajte koga imam. Joj, kako slatko. Krenite da crtate. Odlično. Dobro mi ide. Zadovoljna sam. A ja sam već završila. Da vidimo šta Enid ima. Moj kameleon će biti najlepši. Stvar, hajde da se zabavimo malo. Hej, Enid. Zdravo. Zdravo? Jesi li isključio šporet? Svaka čast. Enid, vidi brzo. Šta? Vreme je isteklo. Super, a evo mog crteža. Jao, a šta ćeš mi ti pokazati, Enid? Čekajte. Ups, u čemu je stvar? Samo trenutak. Zašto se moja palačinka nije ispekla? O ne. Oh no! Joj, to nije dobro. Pobedila je Wednesday.
Konačno. Ti dobijaš kameleona. Super. Savršeno se uklapa u moj stil. Divno. Opa, nova runda. Crtamo haljinu. Idemo. Joj, kakvo čudo. Odvratna haljina. Neću je crtati. Bolje da čitam. Nemaš ti pojma, Wednesday. Dakle, ja ću sigurno pobediti. Šta je stvar? Ne, nemoj me nagovarati. Neću to crtati. Stvar? Šta to radiš? O, roze testo. To mi treba. Odlično mi ide. To je to. Pokaži palačinku, Enid. Vrlo rado. Ne sviđa mi se, izvini. Kako? Zašto? Pa ne znam. A šta je ovo? Wow! Stvar? To je mnogo dobro. Pobedila je Wednesday. Šta? Ne, nemojte. Haljina je sad tvoja. Hvataj! Da li se šalite? Ne podnosim roze boju. Kakva mirisna pizza. Ovo je vaš novi zadatak. Neverovatan miris. Krenite, devojke. Pa to je lako. Obožavam pizzu. Nacrtat ću pače, paradajz, masline i testo. Super! Moja pizza je spremna. Gledajte. Wednesday, šta ti je? Zašto sediš? Htjela sam da vidim šta ćeš ti da nacrtaš, pa da uradim bolje. Ja ću prvo nacrtati testo, a onda napraviti obris. Gotovo. Šta? I to je to? Naravno da ne. Nacrtat ću sve sastojke odvojeno. Tako je. Ja sam genije. Devojke, nemate više vremena? Pokažite mi. Izvolite. Odlično. Evo moje pice. Prazna pizza? To je čudno. Enid, pobedila si. Wow! Stanite, niste shvatili. Evo moje pice. Jel vam se sviđa sad? Oho! Okej, menjam svoj izbor. Cool. Čestitam, Wednesday. Šta? Ali hoću ja picu? Obožavam picu. Poješću sve. Prelepo. Cool. Blago njoj. O, imam i ja pače pice. Ukusno. Oho, čokolada. Super. Ali što je sa njom? Kako da je pojedem? Sva se istopila. Ne zavidim ti. Smislila sam nešto. Znam kako da pojedem svoju čokoladu. Treba mi led i makaze. Prvo ću probati malo. Ukusno. Ako sipam tečnu čokoladu na led, stvrnut će se i moći ću da je pojedem. O, crtati čokoladu mi je baš zabavno. Ispalo je cool. Jedva čekam da probam. Jao, divno. Šta me gledaš? Hajde, jedi svoje jelo. Smrznuta čokolada? Ozbiljno? Sva je u ledu. Tako je bolje, da vidimo. O, izgleda ukusno i miris je dobar. Jao, kao kamen je. Kako da je pojedem onda? Hajde bre, slomi se. Hajde. Okej, pokušat ću da je ližem kao sladoled. Ajoj, to će dugo trajati. Dobro što sam ja dobila rastopljenu čokoladu. Mogu napraviti bilo koju figuricu od čokolade, a zatim je pojesti. Ovaj put ja ću biti prva. Ne, ja ću. U redu, hajde ti. Smrznuta vafla? Volim vafle naravno, ali ne smrznute. Kao kamen je. A šta ti imaš? Sad ćemo vidjeti. Da, blago meni. Imam vruću mirisnu vaflu.
Super. Jedva čekam da je pojedem. Jao, previše je vruća. Moja ruka, kako peče. Marie, uzmi moju vaflu. Tako je mnogo bolje, hvala. Ali kako da pojedem svoju vaflu kad je tako vruća? Ne znam, ovo je da se ne isprljam. Ako budem jela nožem i viljuškom, neću opeći ruke. Sad ću da probam. Baš ukusno. Šta to radiš? Glupa smrznuta vafla. Hajde, slomi se već. Oh my god. Juhu. A možda ću je tako moći da pojedem? Ne, i dalje je čvrsta. Pa dobro, onda je neću uopšte jesti. Okay. Mija, pa nemoj biti tužna. Ne brini. Vidi, moje vafle će biti dovoljne za nas dve. Posluži se. Hoćemo zajedno pogledati? Hajde. Wow, topla čokolada sa marshmallowom. Obožavam je. Ali kod jedne od nas je hladna. Smislila sam, ja ću piti sa slamčicom. Ali zašto ne mogu da je stavim unutra? To, dakle, kod mene je vruće piće. Super. To nije fair. Moja čokolada je tako tvrda da je ne mogu ni popiti. Pa dobro, lizat ću je. To je ukusno. Liči na sladoled. A meni se posrećilo, dobila sam mekane i slatke marshmallove. A čokolade? Joj, baš vruća. Zašto se smeješ? Šta da radim? Piću čokoladu u rukavicama. Onda moje ruke ništa neće osjetiti. Odlično. O da, to je baš ukusno. A ti liži svoj led. Što si ti prva? Hajde zajedno, 3, 2, 1. Nudle, super. Yummy. Cool. Čekaj, da li su moje nudle smrznute? Ne mogu čak ni štapiće da izvadim. Izvadila sam, ali ipak nije postalo bolje. Nemaš sreće, a ja ću sada lepo ručati. Rukujem štapićima kao pravi ninja. Probat ću. O da. Jo, o ne, goru mi usta. Pazi, ne mogu više da izdržim. Znam kako da rastopim svoje rezance. Pomozi mi, Mija. Da, sad ću i ja moći da probam svoje nudle. Postalo mi je lakše. Ove nudle su jako ljute. Hvala na pomoći. Sad ću konačno jesti. O da, baš ukusno. Ups, potpuno sam zaboravila na manire, izvini. Hej, bitka prstima će odlučiti ko će biti prvi. Nećeš me pobediti. To ćemo još vidjeti. Da, pobedila sam. Šta imam? Rastopljena lizalica. Šta? Kako da je jedem? Pa dobro, a šta je kod tebe? Oho, kod mene obična lizalica. Jedva čekam da je probam. Jao, lizalica mi se zalepila za jezik. Kako boli. Ali znam kako da zavitlavam Miju. Gde je moj rekvizit? Odlično. Jao, Mija, pomozi mi, lizalica je tako hladan da mi se zalepila za jezik. Hajde, sad ću ti pomoći. Jao. Da, uspela sam. Što? Izgleda da sam preterala. Glupa šala. Bolje da se pobrinem za svoju lizalicu. Smislila sam. Mogu naduvati balon od karamele. Super. Odlično mi ide. Ovaj balon je tako ukusan. A mogu li ja da probam? Naravno da ne. Ko će biti prvi? Papir, kamen, makaze. Makaze, pobedila sam. Hej, gde ćeš? Ja sam prva. Pitam se šta je tamo. Nagece, super. Jedva čekam da ih probam. Jo, kako su vruće. Tako je bolje. Baš ukusno. Oduševljena sam. Vreme da se pobrineš za svoj jelo, Mija. Okej. Smrznute nagece. Kako ću ih jesti? Ne mogu čak ni da otvorim pakovanje. Daj da ti pomognem. A vidi. Ovako. Izvoli. Hvala, nisi trebala. Bolje da nisi otvarala to. Jao, o kamencu. Ne mogu da zagrizem. Imam ideju.
Moram ih nekako zagrijati. Imam peglu za kosu. Pitam se koliko treba čekati. Jao, šta se to osjeća? Gotovo. Uspelo je. Moje jelo je spremno. Ukusno. A reci da sam genije. Jedva čekam da vidim šta je tamo. O, vidi ko je to. Haha, ja ću prvo otvoriti. Pizza? To nije fair. Izvini, nisam mogla da odolim. Mnogo volim pizzu. Kako lepo izgleda. Prelepo. Hajde, sad je tvoj. Okej, nisam sigurna da je kod mene nešto ukusno. Pizza, ali smrznute, da, znala sam. Dobro, probat ću je. Juj, moji zubi. Šta da radim sa njom? Kako jesti? Imam dobru ideju. Daj da ti pomogne malo. Tako je. Ugrizi i žvači. Uspelo je. Hvala. Ups, izgleda da sam preterala. O ne, moj zub. Glupa pizza. Znam šta ti može podići raspoloženje. Uzmi pače. Samo ovaj put budi pažljiva. Drugari, vi ste u izazovu. Jedemo hranu iste boje 24 sata. Hajde da počnemo. Prvi je Martin. Oho, koliki Snickers. Čekajte, prevelik je da bi mi stao u usta. Sad ću ga izmeriti mernom trakom. Ne, neće stati. Treba nešto smisliti. Znam. Mogu se presvući u samuraja. Imam samo jedan zadatak. Da isečem Snickers. Moram uraditi to po svaku cenu. Gotovo. To je bilo cool. Sad mogu lako pojesti ceo Snickers. O, da. Prelepo. I to sve je moje. Završio sam, Nancy. Počni da jedeš. Dobro, ovdje imam plavi čips takis. Jedva čekam da ga probam. Jao, malo je ljuto, ali nije strašno. Želim još. Jao, cool. Baš mi se sviđa. Jao, izvinite, ne mogu da držim to u sebi. To je previše ljuto. O ne, Nancy, prestani. Zašto miriše na spaljenu kosu? O ne, ja gorim. Spasit ću te. Sve sam ugasila. O ne, Nancy još uvek gori. Znam šta da radim. Imam kantu vode ispod stolice. To bi trebalo da pomogne. O da, konačno. To je bilo užasno. Nisam znala da čips može biti tako opasan. Sad sam sva mokra. Gotovo, sad sam suva. Hvala na pomoći. Jill, sad ti. O, ćao, moja roza žvakica. Kako je velika. Prvi put vidim takvu žvaku. Kako je daleko otišla. Okej, sad ću joj probati. Prelepo. Sad ću sve pojesti. Oho, Jill, kako to sve staje u tebe? Jednostavno obožavam žvaku, tako da je mogu jesti non stop. Jeste li spremni da vidite najveći balon u vašem životu? Gledajte onda. Jill, stani, to je već previše. Jao, izvinite, nisam htjela. Treba skinuti žvaku sa sebe. Šta je sa mojim nosom? Sad je roze boje, a vi imate crni plavi nos. Tako i treba da bude. Idemo dalje. Zaboravite na nosovi. Evo nove hrane. Martin je dobio crni hamburger. Nancy plavi sladoled. A Jill veliku roze krofnu. Ko će da počne? Jill, odlično. Sad ću brzo srediti ovu krofnu. Odseći ću pače. Jao, jedva čekam da probam. O, da. Neverovatno. A verujte mi da je to jako ukusno. Tako mi je drago što sam dobila krofnu. Neverovatno.
Završila sam. Sad vi, hajde. Nancy, mogu li ja? Hvala. Tako sam gladan. Brzo ću pojesti taj hamburger. Ali prvo ću staviti rukavice. Jao, nešto neće. Treba ih naduvati. Jao, Jill, izvini. Nisam teo. Ali tako se bolje oblače. Gotovo. Sa koje strane da priđem? Prevelik je. Treba ga iseći. Mislite da sam odlučio da popijem kafu? Pa ne. Ova šolja će mi pomoći da odsečem mali komad od ovog velikog hamburgera. Sad ću probati. O da, divno. Baš mi se sviđa. Sad ću napraviti sebi gomilu malih hamburgera. Lepota. To je to. Na licu mi je ostalo nešto. Gotovo, ja sam sit. Nancy, možeš početi. Hajde. Pa, moje kašike i ja smo spremni. U stvari, ova kašika je premala. Treba naći nešto veće. Mislim da će takva biti taman. Oho, kako teško, padam. Jao, kako to? Sve je sad na podu. Ukusno. Hvala, Martine. Martin, uši su ti crne? A tvoj plavi. Jill, a tvoj su roze. Cool. Devojke, hoćete trik? Prst je tu, prsta nema. A sad ima. Jao, gde je prst? Vrati se. Dobili smo novu hranu. Slatki suši, cool. A kod mene je veliki crni kolač. A ja imam ogroman roze makaruns. Baš je težak, ali podići ću ga. Ne, padam. Drži se. Hvala, Martine. Sad ću ga pojesti. Samo ne znam kako da ga zagrizem. Tačno, smislila sam. Gledajte, sad će doći Jill karatista. Sad ću vam pokazati šta znam. Kija! Gotovo. Hvala, prijatelji. To je to, sad mogu probati svoj kolač. O, da! Kako je nežan. To pisa ustima. Oho, nisam znala da toliko voliš slatko, Jill. Pa moram nekako da održavam snagu u sebi. To je bio moj majstorski udarac. Podelila sam kolač na 4 dela. Nastavit ću da ga jedem. To je to, zadovoljna sam. Mogu se vratiti. Sad sam obična Jill. Martin, hajde. Odlično, već sam gladan. Probat ću prvo kremu. Kakva je? Ekstra. Devojke su nešto smislile. Šta će biti posle 3? Jao, Martine, mukica. Sad imaš crno lice, tako i treba da bude. To uopšte nije smešno. Sad sam prljav i lepljiv. I kolač mi je pokvaren. Ali krema je ukusna. Vama neću ništa dati. Jel ovako treba da držim štapiće? Kako je to teško. Možda ovako? Ne? Ovako da? Pa dobro, ješću kako znam, baš me briga. Još malo. Juj, o ne. Ma ne treba mi ovi štapići. Ješću rukama, tako je zgodnije. O da, prelepo. Martin, imaš kremu na licu? Hvala, mamice. Ćao. Kako vam se sviđaju moje nove oči? Ostalo je posljednje oko. Sad ću ga pojesti. Prvo želetraka. A onda oko. Gledajte. Obojilo nam se telo. Da, to je baš cool. Jill je ovaj put dobila roze picu. Martin crne rezance. A Nancy je dobila slatke plave palačinke. Probajte vašu hranu. Jao, miris je divan. Obožavam borovnicu. O da, oduševljena sam. Što? Da li vi želite borovnicu? Pa dobro, Jill, hvataj. Martin, a ti nisi uhvatio?
A sad hvatam ja. Veoma ukusno. Uzet ću još jednu palačinku. Gledajte kako mogu. Dobro sam raspoložena. Obožavam palačinke. Ostala je posljednja. Ovu sam ja uhvatio. Sad ću vam pokazati svoje raspoloženje. Iznervirala si me. Izvinjavam se. A šta se ti smiješ? Dobro, na mene red da pojedem svoje rezance. Jedva čekam. Sviđa mi se. Tako sam gladan da sam spreman da pojedem sve odjednom. O da, blago meni. Najukusniji rezanci u mom životu. Wow, Martin. Tako si brz. To je bilo jednostavno. Dakle, ja sam završio. Jill, možeš nastaviti. Aha, treba smisliti nešto zanimljivo. O, ideja. Iseći ću picu, ali ne na običan način, nego u krug. Ovako još niko nije radio. Gledajte. A sada mogu probati. O, kako je slatka. Topi se ustima. Mnogo mi se sviđa. Gledajte kako sam je brzo pojela. Svaka mi čast. O, ruke su mi postale roze. Kako lepo. Martin, i mi imamo šarene ruke. Društvo, čeka vas nova ukusna hrana. Jill je dobila poki, Martin kolu, a Nancy je dobila žele bombone. A vidim da ste zadovoljni. Nancy, možeš početi. Još nikad nisam jela takve bombone. Lepe su i kisele. Sad ću ih sve izvaditi i pojesti odmah nekoliko bombona. Pitam se šta će se desiti. I posljednja. Juj, kiselo. Cool. Jill, sad ti, hajde. Odlično. Obožavam ovi štapići. I još su i sa ukusom jagode. Ne mogu da stanem. Znate šta? Toliko volim jagode da ću dodati još i sirup od jagoda. O da. Neverovatno. To je to. Martin, ostao si samo ti. Hajde. O da, obožavam kolu. Jedva čekam da je popijem. Sad ću je brzo popiti. Čekajte, pa to je tečna bombona. Cool, baš je slatka. Jill, hajde da zavitlavamo Martina. Hajde. Hej, devojke, šta radite? Prestanite, neću više. To je bilo teško. Martin, sav si crn. A ti sva roze. Nancy, a ti si plava. Jao, gde Nancy? Jill, gde su svi? Zdravo, Nancy. A evo Jill. O, tu je i Martin. Pa, kako ćete vratiti sebi svoju boju tela? Imam ideju. Moj komplet prve pomoći ima pravi lek protiv boje. Jao, šta se dešava? Oho, postali smo normalni, cool. Čestitam, prošli smo ovaj izazov. Zašto nisam imala sreće? Dobila sam samo jednu picu, jer su sve ostale otišli meni. Nije tačno, sve pice su kod mene. Pogledajte ovu kulu. Wow. Zašto si ti dobio toliko, a ja samo jednu? To nije fair. Prestani da kukaš. Bolje počni da jedeš. Nadam se da je moja pizza barem najukusnija. Izgleda sigurno bolje od vaših. Prelepa je. Koliko sira ima ovdje. Obožavam sir. Hej, nisam ti kante za smeće da bi bacala đubre u mene. Sad ću te ja. Eto ti. Hej, zašto se tu češ odmah? Nisam namerno. I ja jedva čekam da probam svoje pice. Ne mogu više da ih gledam.
Smislila sam način kako da pojedem pice najbrže što mogu, a da ne isprljam ruke. Wow. Jao, nisam mislila da je to moguće. Kako to radiš? Ja mogu sve kad je u pitanju hrana. Joj, to mi se desilo. Mislim da više nikad nećeš jesti picu. Onda ćemo mi uzeti. Baš je lepa. Jao, moram odmah da se vratimo u normalu. Gdje su moje pice? Ko ih je ukrao? Stvarno, ko je smeo da ih ukrade? Vi ste lopovi. Kako vas nije sramota? Meni nije sramota jer razmišljam samo o tome kako ću jesti svoju gomilu pica. Pa, moje najlepše pice, vreme da vas pojedem. Možda ne bi trebalo da ih jedeš od dole? Ma dajte, šta se može desiti? Joj. Evo šta, odmah smo ti rekli. Jao, ovo je prava kiša od pica. Zašto mi takva kazna? Mrzim beli luk. Koga uopšte voli? Jadni vi, niste imali sreće. Ja sam dobila samo jedan beli luk. Okay. Zašto se smeješ? Ispade da ga prvo moraš pojesti. Lako, ja nisam kukavica, tako da ću ga brzo srediti. Nadam se da neću povratiti. O ne, mislim da sam precenila svoje moći. Ovo je nerealno pojesti. Dosta mi je. Ma šta kažeš? Moraš da pojedeš beli luk do kraja. Čak imam i poseban poklon za tebe. Presu. Možeš staviti sav beli luk u nju i scediti ga u usta. Neću. To nije bilo pitanje, otvori usta. To je odvratno. Osjećam se kao da mi je usta mačka, pa shvatate o čemu ja. Joj, čak i ja osjećam taj miris. Kako smrdi, strašno. Dobro je što uvijek nosim žvaku sa sobom. Hvala ti puno. Biće nam svima dobro kad je pojedem. Alex, sad je tvoj red da jedeš beli luk. Što bi ga jeo? Pogledajte kakvu grlicu sam napravio. Prestani da se zezaš. Svejedno ga moraš pojesti. U redu. Ali za početak moram skinuti sve suvišno. Za to mi treba ogromna vaza. Sad treba da potresem. To je to. Očistio sam beli luk. Sad ga mogu jesti. Jao. Nisam probao ništa gore od toga. Sad shvatam kako mi je smrdelo iz usta. Od bilo kakvog mirisa može zaštititi obična štipaljka. Ako je bude malo, onda se može iskoristiti osvježivač. Ne, čak ni osvježivač ne pomaže. Moramo eliminisati izvor smrada. Uspelo je, ali nemojte to ponavljati kod kuće jer je osvježivač vazduha veoma opasan. Odlično, više mi ne smrti iz usta. Super. Julie, koga čekaš? Jedi brzo svoj beli luk. Od djetinjstva mrzim beli luk. Ako vidite da mi lice postaje zeleno, preklinjem vas. Pomozite mi. To je odvratno. Zašto tako žuriš? Da, nemaš gdje da žuriš. Želim što pre da završim s tim. Wow, kakva hrabrost. I kakva brzina. Julie, svaka ti čast. To je to. Još malo. Jao. Kako to radi? Gotovo, nema više belog luka. Čak ni od mene nije tako smrdelo. Julie, žao mi je, ali moram da te izolujemo. Inače ćemo se svi onesvestiti od ovog smrada. Zašto? Uspelo je, konačno u sobi ne smrdi više. I meni je postalo mnogo bolje. Dobro je. Jao, nisam imala sreće sa tiktakom. A ja jesam. Dobio sam celo pakovanje.
Pogledaj ko je stvarno imao sreće. Da, morala sam i ja jednog dana dobiti gomilu slatkiša. Mila, imaš najmanje bombona, tako da možeš početi. Mislim da ću lako i brzo pojesti jednu Tic-Tac bombonu. Ukusno, ali jako malo. Alex, sad ti. Konačno, sad ću lepo da jedem. Šta se dešava? Zašto ništa ne izlazi? Alex je ostao bez bombona. Prokletstvo, sad sam prosao sve po stolu. Mislim da ću brzo pokupiti to uz pomoć obične slamčice. To je to. Julie, ostala si samo ti. Ne mogu da verujem da sam imala toliko sreće. Da, tvoje bombone će biti dosta za sve nas. Kako da ne, to je sve moje. Obožavam Tic-Tac, tako da ću brzo to sve pojesti. Gledaj je, ništa nam nije ostavila. Nema veze. Znam jedan način kako da ukrademo jedno pakovanje. Eto, bombone su naši. Stanite, zar vas nije sramota da kradete? Nemaš dokaza, ne možeš dokazati da smo to mi. Sad ću vas opametiti. Juliina osveta će biti užasna. Ruke gore, eto vam. Kako vam se sviđa? Probajte još jednom da mi ukradete nešto. Mila, pogledaj koliko bombona. Brzo ih hvataj. Tačno. Sviđa mi se. Šta? Jao, nije mi ostalo Tic-Taca. Sve sam potrošila na